Prekinuo se. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Minecraft, ToxiMC. Izvinite ako mi sada laguje, to sam inače loš kompjuter, pa šta da radim. Uglavnom, malo ćemo danas da razgovaramo s planetom. Da se malo upoznamo sa serverom, ovo je četvrta sezona servera. I pa da, lago je zbog teksture, naravno. Onda, lago je... Ovo mali server, ovako sve izgleda. Pa eto, ovako sam ja sad stavio teksturu, ću tako da izgleda. Ovdje sve je vault. Mislim, ovo su, ovo je tamo vault. Ali, sve jedno. Ovo je stil Japan. Da, Japan. Onda ovdje imamo dva portala za Nether i End. I uglavnom, eto, to je to. Nešto ne pitam. Ok. Uglavnom. Terifi. Da vidimo što. Ano. Uglavnom evo, to ćemo sada. Evo tako, bazu. Šuker, boks. Kako nije... What the fuck? Ne! Fuck! Ladno, ladno. Ne, zašto mi zalagalo? Izvinite, ljudi. Evo sad ću ja staviti sad pauzu. Ne treba. Ok, nije. Izvinite, što je sad zagovalo? Nije nadal. Ovo? Ili ovo? TD. Nešto mora biti. Ovo. Ne. Ovo. Ne. Petlak. Već je ok. Počekaj, što će... Pozir. Šta ćeš spam? Sad je liku dati... treba mi spav. I moju glavu. Na. Evo, prihvatili. Ok. Na. Eto ti. Ti kako gleda se zoveš. I lik se nazva po me. Samo da zoveš kod kraljica. Dobro. Uglavnom se imam. Da, evo sad manje lagu. Da li ladno? Inače, evo sad ćete vidjeti kako ja to isključim kišu. Znači, idete u
Što? Isključio si kiš? Ok, ok. Dobro. Ovo je shop. Imate shop blokova. Koji je staro. Ovo će doći... uskoro. Mada to što je već... skoro svo vreme. Onda plotovi. Sad ću da vam pokažem moj plot. Možda vam se neće baš svidjeti. Ali koga bih, ovo je kasino koji je full zabakadiran. Ovo ću pravilo zašto. Ja ću ovaj baš lijep plot. Ovo je moj. Možda vam se ne svidi. Ali ovo je neki, kako ću da kažem pod navodnicima. Ovo je taj SpongeBob Woof. Sa tri ovo. Lijep plot. Mezim plotu. Zlatne jabuka od gazdi i pozdrav za gazdu. Ovo je za kućivo plot, nema pojma, antišli ili tri. Harry Zvonić, pozdrav za njega, Krokin Hip, pozdrav za njega. Ovo me ne znam ime, isto pozdrav za njega. Evo, to je dovoljno lika, ovo je, tu nisam grad kupio tu plot, haha. Te lik je trošio Blaze spavnere, tek sad. Sa plot koji će istići. Laše, laše. Onda, uči ovo, čut se meni, okej, no, neću. Dobro je. Dobro je, ali sve skupo. Ne smijem. Da se kupo. Gazda je vokalno. Ko bi rekao. Ovo je neko puca. It's puts on. To je sad niče. Ok, ok. Dobro. Sve. I pa to je to bukno. Okej. Što god. Okej, ovdje će da stoji glava. Moram ovako. Ovdje. Čepala. Odeći. Evo tu, ovo se s brkovima, ovo će biti meni plat. Evo dokazi da je to moj. Ovo se prodaje. Meni dok treba. Eto, to je to. I to bi bilo to od ove epizode. Da vam se svidjelo, ako jeste, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Pozdrav!